Hej, zdravo i dobrodošli u moj novi video. Danas se nalazimo u Kragujevačkoj gimnaziji, u drugoj Kragujevačkoj gimnaziji u Kragovicu, na trodnevnim radionicama koje je organizovao Getov institut s različitim srednjim školama u Nišu na projektu koji se naziva Podcast Špas. Fazan je u tome da naučite kako da pravite podcast, a uz to da se zabavljate, tako da više tome čućete kasnije u klipu, a do tada uživajte dok ne dođemo do tog dela. Tako da. Drugog dana smo započeli glavno snimanje, to jest krenulo intervjuisanje prvo unutar naše grupe, međusobno smo se intervjuisali o našoj temi i tako dalje, postavljali razna pitanja, a nakon toga ko je želeo svakako mogao da intervjuiše i šire, tipa nekog učenika na hodniku ili nekog odabranog prijatelja i slično. Tokom drugog dana naših radionica u gimnaziji se održavalo zapravo slikanje međusobno učenika, onako odeljenski kao, znate već na kraju svake godine kako se održava slikanje, a osim toga bile su poslane određene stolice jer se nakon naših radionica, koliko sam se evo kapirao, održavao se neki koncert, tako da. Također ova 3 dana zajedno smo svi ručali, imali smo catering koji je bio zaista ukusan, tako da. Evo ljudi, evo nas trenutno u gimnaziji ovde. Ovo je neki hall, ne pojma, kako sam stavila samo da imamo da. Ljudi, malo je kasnije, danas je drugi dan, ja se vama uopšte nisam oficijalno obratio, tako da evo sada. Uzeo sam malo ovu pauzu da bi se čisto malo osvežio, ali kao u principu sam skroz isušen. Znači, mi smo u Kragovcu trenutno, evo me ispred druge Kragujevačke gimnazije i radimo taj kao pozivni podcast Špas. Mi smo u tom projektu, to jest ja sam u tom projektu sa još dvoje iz moje škole u Nišu. I ovdje smo u Kragovicu na taj podcast. Uglavnom, Getov institut je organizovao sa različitim školama u Srbiji taj projekat, podcast Špas, znači pravljenje podcasta, različite snimanje, sve tehnike, bukvalno od pisanja samog scenarija pa do snimanja i načina snimanja i tehnike i tehničkih svih stvari, kako držati mikrofon i mnogo drugih zanimljivih stvari koje su zaista dobre. Druga jako važna stvar ovog projekta je to što se upoznate bukvalno sa svima i pričate nemački, sva predavanja su na nemačkom koje mogu da budu sve te radionice, što jako pomaže, tako da to je jako dobro. A ono što ne razumete, imamo jednog, da kažemo, koordinatora koji isto iz Kragovca i ona zapravo, ako nešto ne razumete, ona prevede, ali i ova druga koordinatorka koja je zapravo iz Nemačke, zna engleski, pa možete tako da se sporazumete. Tako da, danas je drugi dan, juče ništa nismo specijalno radili, mi smo krenuli sa tim nekim stvarima, snimali smo svečanoj sali nešto i danas smo snimali među sobom unutar tima, pošto moj tim se sastoji od 4 dela i naša tema je sport. Tako da, sad smo završili jedan sastav, to je pisanje tog scenarija, to je kao zaključak svega, ono što smo rekli. Recimo, mi smo napisali kojima se mi sportovima bavimo i zašto bi drugi ljudi trebali da se bave sportom i da napišemo neki kao taj zaključak u principu, naravno na nemačko. I sada pravimo Što sad radimo? Malo sam izašao iz ovog sekunda. Sada u principu treba da pišemo taj drugi sastav, taj drugi esej, naše iskustva ovih 2 dana, kako su nam bile, tako da. Radionice traju još sutra, znači trodnevne su radionice, sutra je posljednji dan i vraćamo se u četvrtak. Koliko sam skontao, sada će se održavati neki koncert posle naših radionica koji se održavaju u 7:30 ili baš u 5:30, tako da, njime se gore. Završen je još jedan dan, sutra još jedan i to je to. Dobro jutro. Danas je 3. dan i ja sam malo povukao da mogu da ovo snimim. Danas je 3. dan, posljednji dan radionice kada završavamo naše podcaste. Juče smo pisali 2 sastava, a generalno zaključavali smo našu temu
I pored što smo pisali neki zaključak naše teme, pisali smo i iskustva koje ćemo danas snimati kao iskustva koje smo imali ova 3 dana. Tako da to smo snimali i završavao naš podcast. Tako da, jako je uzbudljivo, jako interesantno. I škola je sad prazna, što je. Jako je bilo ovih 3 dana lepo i posle idemo da vidimo Šumarice, tamo gde su nažalost streljena deca u Drugom svetskom ratu, ali mnogi odrasli ljudi, znači te spomenu 5.3 i slično. Tako da, ja čekam da vam sve to snimim. I to je to. Ja se snimam ako nemam puno materijala za ovaj video, jer je bilo sve malo zbrzo zole i ja to se navikao polako sam snimao i nije bilo mnogo vremena u početku, a je glupo snimati drugih ljudi ako oni to ne žele, tako da evo, polako idem pa ću probati da vam zanadivlam što više materijala, tako da ali u principu bilo je jako lepo ova 3 dana, tako da to je to. Škola dosta je glomazna, imaju podrum, prvi, drugi prizemlje, prvi, drugi sprat i ovo je pokrovlje, tako da potkrovlje zapravo, tako da, evo čujete lepu muziku. Mislim su neke sekcije, subota je, tako da sve uzemo, jako mi je drago što sam učestvovao na projektu i pamtit ću bukvalno, mnogo mi se poboljšalo znanje nemačkog za ova 3 dana, znači pored intenzivnog slušanja i pričanja i samo prevođenja. Znači, nebitno vi sastavite tekst na engleskom, jer ne znate kako da se izrazite, prevedete na translate-u, a onda tako naučite nove reči, tako da to je poenta. Onda upoznao sam mnogi ljude, znači iz gotovo svih gradova Srbije, čak i iz Podgorice. I da, pričao sam sa Nemcima, što je izuzetno lepo, tako da. E pa ljudi, zvanično smo završili s ovim projektom uglavnom završili smo s ovim projektom podcast Špas, zvanično. I sada smo tu sa ekipicom, pošto kako je bila organizacija, znači mi smo zapravo nismo odsedali u hotel, mi koji smo van Kragovaca, nego smo mi zapravo odsedali, dodeljivali smo na kos porodice učenika koji su isto učestvovali u ovom projektu, ali su iz ove druge gimnazije, znači iz Kragujevca. Tako da sada idem sa mojim kos prijateljem, zapravo s njegovom ekipom do Šumarica, da obiđemo onaj deo, znači, koji zapravo nije dosta istorijski, nažalost ima malo, tužniju priču, gde su zapravo deca i mnogi ljudi streljani u Drugom svetskom ratu, tako da tu je onaj najčuveniji spomenik 5.3. Tako da to ćemo sad sve da obiđemo. I da, evo mene iza druge gimnazije, sutra se već vraćamo nazad u naš grad. Ali da, evo, možda sutra imamo vremena, pošto imamo bus tek u 15 do 3, pa možda imamo vremena da malo obiđemo i centar, pošto smo juče obilazili centar kao što ste vidjeli, ali je bio mrak, tako da se nije mnogo vidjelo, sada kao danju pa da vidim da li nešto može da se vidi više, ako imamo vremena. I da, tako da, to je to što se tiče Kragujevca i ovog podcasta. Kada će biti zapravo izbačen i gdje će biti izbačen, ne znam, vidjet ću, ali napisat ću u linku ispod ovog videa to, pošto ne verujem da će ovo da stignem odmah da izeditam ovaj video zbog sledećih obaveza i takmičenja koje imam sledeće nedelje, tako da ovo ću izaći vratno za mjesec dana. Znači, evo, ovaj projekat traje od 17. 21. to jest od 18. do 20. A ja sam bio u Kragujevcu od 17. do 21. znači zbog dolaska i odlaska maja 2023. pa vi vidite kad je ovaj vlog izašao. Idemo sad u Šumaricama pa se javljamo.
Ok ljudi, to je to što se tiče ovog videa i ovog vloga, ovog putovanja iz Kragovca. Nadam se da vam se generalno dopao i da mi je bilo zanimljivo koliko i meni bilo. Zaista su ta 3 dana jako su mi pomogli zapravo u razvitku samog načina govora. Ne toliko vokabulara, koliko konstrukcija zapravo nemačkih rečenica. Znači kako oni izražuju te služenje misli, da kažemo. Tako da, hvala vam puno na gledanju i mi se vidimo uskoro u nekom sledećem klipu. To je to. Ćao!